Pozdrav ljudi, ja sam Gredo i danas ćemo igrati Minecraft Survival Games na Badlionu. Kao što vidite igramo na API Survival Games 4 koja je već odavno smorila, ali šta da se radi. Možda ću još malo preći na MSG dok malo popravim, tačnije pošto mi malo baga više na 1.8, tako da mi nemojte zamjeriti ako igram na Badlionu. Jednako su mape non stop iste, pa mi se zato ne sviđa Badlion. Inače kad bi bila mnogo neke druge mape, inače svaki dan bi igrao na Badlionu, ali šta se radi kad su mape non stop iste. Danas nisam pripremio neku temu, ali tačnije ne znam da li sam pripremio, tačnije ne znam da li sam pripremio, što ja pričam. Jesam pripremio jednu temu, ali nije to bitna tema, tačnije ne mogu to da nazovem temom zato što nije baš tema. What the fuck is this? Ne vidi mi se faca, ali dobro, takva tekstura. Inače link od ove teksture ćete imati u deskripciji videa. I da, ajmo da krenemo s temom. Kao što vidite, ja izbacujem svaki dan video. To mi se počelo jako sviđa, tako da sad više možete da uživate. Inače, primetio sam ja sam, kada izbacujem klipove da ja non stop dobijam veći support i više subova, jer vidim da se dosta pokažete u komentarima i tako dalje. Dosta komentarišete moje videe i subove. Ja kad sam postavio prvi klip posle duge pauze, ja sam imao 97 subova, sad imam već 104, znači hvala vam mnogo. I da, izbacivat ću svaki dan video, možda će danas biti daily upload, ali nisam siguran jer je sada oko 2 sata. Oko 2 sata je sada, tako da ne vjerujem da ću stići da uradi daily upload. Tačnije, ne znam, pokušat ću da uradim daily upload i moći ćete da vidite više videa na mom kanalu. I da, što sam još htio da vam kažem je to da, kao što ste vidjeli na početku videa, imam novi intro od Dušmana. Znači, veliki pozdrav tebi, Dušmane. I idemo sad da kraftamo Iron Sword. Uvijek tamo vidim likove, ovo timeri, ovo mrzim timere. Ali dobro, šta da se radi. Idemo malo da otvaramo neke chestove, pa ćemo da pričamo još par stvari. Pitat ću, tačnije ne da ću pitati, nego ne znam što se kažem, dobro, to nije bitno. To nisam htio da bude u klipu, ali nego što se slučajno zbunio. Ovu teksturu ćete imati u deskripciji videa, tekstura mi se jako sviđa, ali armor manje više, ali nema veze, nije toliko kritično stanje. Idemo da pokušamo da vidimo da li je lutan ona tamo gore tier 2, pa ćemo ići na spawn da craftam Iron Sword. I da ljudi, izvinite ako mi je malo loši komentari, a to je zato što ne znam stvarno o čemu ću pričati. Jedan klip ću pripremiti jednu temu gdje ću ceo klip pričati o njoj. Sada nisam pripremio neku temu, a to je zato što ne znam nija zašto. Zato što jednostavno nemam vremena da pripremim neku temu. Da ljudi, još malo kupujem cape, tako da možete očekivati cape-ove u mojim epizodama, pa ćete vidjeti cape. Znači stavit ću neki moj dizajn cape-a ili tačno crn Optifine, ali ne onaj klasičan, nego neki moj dorađeni. I to bi bilo to od toga što sam htio da vam kažem. Sad ćemo malo da se više obaziramo na game, pa idemo u pohode na likove. Samo craftam sada Iron Sword i da bi bio jači damage i tako dalje. I da, i već sam izbacio 3 epizode od moje pauze, znači to mi se jako dopada. Imam malo da pregledam ove chestove. Dobro, ništa nema posebno. Nemam flint, ja sam htio to sagradim. Da napravim malu strela, ali nemam flint. Da, idem, gdje sam htio da idem.
Ne, nisam ovdje htio da idem, ali mogu i ovdje da pregledam ove tier dvice. Sad ćemo da vidimo ima li gore. Da, mislim da na vrhu kuće ima jedna tier dvica, ali nisam siguran. Da, ne znam da li ima tier dvica. Nisam siguran, ali znam da je ovo neka trap kuća, tačnije za zamku. Ali znam kako da se izbavim. Sad, ako pređem tamo, povući će se zamka, ali ja neću preći jer znam. Da, rekao sam sve što sam želeo, a u sljedećem klipu već možda da očekujete challenge, na primjer, nije ovo tjedvica, na primjer da očekujete F1 challenge ili 1 minute challenge, znači to možete očekivati u današnjem klipu, tačnije u tom klipu gdje je daily, ali dobro. Inače, ne znam sada šta da kažem još, nešto mi je loš sada FPS, ne znam zašto. Ne znam zašto mi je loš i FPS sada odjedno. Evo sad će stavili na oko 60, da. 64 FPS-a. Evo ga deathmatch. Inače ovo mi nije nijedan fail rekord, ovo mi je prvi rekord danas i već je, evo, uspješno kako bih rekao. To, evo ga Flint, ako je, mislim da je ovo. Inače ovo kao neki Huahvija bow. Inače ovo neki Huahvija bow. Inače, ostavit ću vam link ove teksture u deskripciji videa, tako da možete iskinuti. Inače ova tekstura daje FPS boost, tako da možete je skinuti i uživati u većem FPS-u nego ranije. I evo sad smo stigli do deathmatcha. Inače ja nisam neki bow spammer, tačnije nisam, ne umem da bow spamujem nimalo. Ne veze, nastavimo jedno srce. Ništa ljudi, to je bilo to da ovaj epizod nas se živao, kada ste bacite like, share, subscribe i vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!